da se zahvalim, jel te, Centru za kulturu, opštini, Centru za strip Makedonija, odnosno Veles, pošto je u organizaciji zapravo Centra za kulturu Makedonija, odnosno Veles, Centar za strip. Ovako, na ovom konkursu je učestvovalo države iz okruženja, odnosno Srbija, Makedonija, Crna Gora i Bosna i Hercegovina. I ovaj, to je trebalo da bude finansirano od strane Evropske unije, naravno oni su odustali, mislim ne naravno, ali s obzirom da je ovaj, Nataša Kandić odlučila da zbog neučešća Albanaca sa Kosova da ne finansira ovaj projekat, tako da smo morali o svom trošku da ovaj, odradimo projekat. Svakako je projekat uspeo, odličan broj stripova i dosta veliki odziv ovih ostalih država, tako da ono što je meni jako drago da je Raška bila nosioc grupe iz Srbije. Mi smo znači predstavljali Srbiju, iako je bilo još radova iz Srbije. Mislim da je i prvo nagrađeni rad iz Beograda, tako da je bilo svakako više iz Srbije. S tim što je žiri je odlučio nešto slično kao na Euroviziji, znači svake države je bio po jedan član žirija i imali smo pravo da glasamo samo za učesnike iz druge države. Znači ja nisam imao pravo da glasam za naše, odnosno crtači iz Srbije, tako da nisam ni znao koji su sve crtači bili, ja sad vidim da je ovaj iz Beograda pobednički rad. Svakako, ono što je interesantno da saradnju ćemo svakako da nastavimo sa svim ovim centrima koji su, ja sam i pozvao, mislim da će na ovoj koloniji da dođu svi, osim ovog iz Sarajeva nisam pozvao jer već imamo dovoljan broj učesnika, ali su svakako tu zastupljeni na našoj koloniji predstavnici iz Crne Gore, iz Makedonije i pozvao sam ovog iz Prištine. Ne bih ja dalje pričao o izložbi, ja bih da podelim diplome, pošto ovaj, me čekaju klinci u ateljevu. Ovaj, znači, ono što je nama bitno je da smo imali jednu od nagrada, to je Anastasija Terzić, osvojila je treće mesto. Anastasija. Znači, ove ostale diplome su za učešće. Svakako smo pohvaljeni od ovih iz Makedonije da smo imali najviše dobrih stripova. Mi nismo učestvovali u mlađim kategorijama, to samo da napomenem, pošto nisam ni znao da mlađe kategorije imaju pravo, da smo učestvovali samo sa ovim višim uzrastima. A i mislim da je u mlađim kategorijama su uglavnom bili iz Makedonije i iz Crne Gore, niko više nije učestvovao u mlađim kategorijama, tako da nisam samo ja loše razumeo, nego očigledno i neki drugi. Znači, sledeći, Anastasija Milivojević. Branislava Maričić. Magdalena Košanin. Marija Ivanović. I Zorana Đorđević. Ja bih samo pozvao, pošto očigledno manje publike imamo zbog nevremena koji je trenutno, ali pozvao bi inače ljubitelje kulture i stripa da posete ovaj, izložbu ovih dana, bit će otvorena još tri naredna dana i onda se posle pakuje izložba.